Dragi naši, dobrodošli. Ovo je 62. emisija, 15. jun je danas, idealno vreme da drugi polufinalni par počne svoja takmičenja. Dakle, družimo se danas i još naredna dva dana, pa ćemo posle toga vidjeti ko ide u finale, ko se bori za treće mesto. Dobro vi nama došli. Ja sam Danijela Pantić-Conić i večera su sa mnom dvojica zaista, zaista dobrih takmičara. Znam da će i vama biti teško, navijat ćete svakako za jednog drugog, ali oni su toliko dobri da će biti teško da odlučimo koji je zaista bolji. Na crvenoj poziciji, Veljko Mihajlović, dobro nam došli. Hvala, bolje vas naša. Sve dobro? Evo, uvek dobro raspoložen, spreman za igru i igrat ćemo se, vidit ćemo kako će biti. Da, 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 bravo. Ali očekujete možda malo teže pitanje, ili? Pa, naravno da očekujem. Logično, očekivati teže pitanje. Drago mi je da ste vi spremni, da ste dobro i za ta teža pitanja da ste spremni i mnogo vam želim uspeha večeras. Hvala. Vladimir Mladenov, plava pozicija. Dobrodošli, Vladimire. Hvala. Ste vi dobro? Dobro sam, hvala pitanje. Vi kako ste? Odlično. Baš mi je drago kad me to pitate. I mene su neko seti. Da. Da, da, odlično sam. Malo pre smo razgovarali i rekli ste da volite samuraje i da volite generalno japansku kulturu. Šta je to što je vas fasciniralo kod ove kulture? Pa sve vezano za Japan. Disciplina njihova, njihovo shvatanje prema životu, prema prirodu, prirodi i odnos prema posvećenosti, radu. Sve mi je zanimljivo. Jeste primenjivali vi u svom životu? Pa trudim se što više da primenim. To je jedan put, onako, idemo ka tome cilju, a nikad ne dostignemo cilje. To je ta lepota. Da, da. I drugačije kad živite u toj kulturi koja to primenjuje ili kad ste van te kulture pa usvajate po nešto, je li tako? Pa jeste, mada može da se primeni apsolutno bilo gde da se nalazite, u bilo kom okruženju. Mnogo uspeha vam želim. Hvala. I još jedna važna informacija pre nego što krenemo ove matematičke zavrzlame, a to je da pobednik ovog kviza dobija veliku nagradu, dobru nagradu, 300.000 dinara i nagradno putovanje. Osoba koja osvoji drugo mesto dobija 100.000 dinara i nagradno putovanje. E, sad je vreme za igre. Igra koja, kao i uvek, otvara ovu emisiju je nizovi. Vi počinjete prvi, Veljko. Može. Evo prvog niza za vas. 14, 9, 66, 16, 18, 13, 23. Recimo 34. Broj 34? Ne. 18. Broj 18? Ne. To je broj 11. Evo kako smo došli do ovog broja. Dakle, prva dva broja, pa plus 6, pa onda isto tako se ponavlja kod sledećih. Veljko, otvaramo drugi niz. Može. Evo ga, 2, 16, 8, 56, 28, 168, 84. 420. Broj 420, da, prvi broj je pomnožen sa 8, naredni je podeljen sa 2, pa onda pomnožen sa 7, pa deljen sa 2, pa i tako dalje sa 6. Otvaramo sada treći niz, još jedan za vas, 637, 9, 999, 11, 455, 9, 844. Jeste, jeste. Zato što je svaki drugi broj količnik, zapravo prve dve cifre prethodnog broja. Da. Sa trećima, tako, odlično. Dobro, 6 poena za vas. Vladimire, sada otvaramo vaše nizove. Evo ga, prvi. 84, 28, 48, 28, 86, 44, 98. Jeste, jeste, 68. Svaki drugi je zapravo proizvod cifara prethodnog broja umanjen za 4. Otvaramo drugi niz.
6, 12, 7, 21, 16, 64, 59. 295. Da, to je broj 295. Evo i kako smo došli do ovog broja. Prvi broj je, dakle, 6 pomnožen. 6 puta 2. Pa onda sledeći, oduzet je 5, pa sledeći broj se množi sa 3 i tako dalje. Otvorimo sledeći niz za vas, još jedan je ostao. 9, 21, 35, 51, 69, 89, 111, 135. Da, tačan odgovor je 161. Vladimir je osvojio 11 poena, Veljko 6. Pogledajmo sada i bodovnu listu, kako izgleda stanje na tabeli. Evo je i tabela. Dakle, u prvoj igri nizovi, 6 poena za Veljka, 11 poena za Vladimir. Sada je na redu druga igra. Daj mi slovo, Veljko. Koje slovo vi počinjete? Kojim slovom počinjete? Na. Prvo slovo koje birate je slovo na, Vladimir. U. U. O. O. E. E. R. R. E. E. G. G. U. U. N. N. E. E. T. T. Ta. U. U. Komplikovali s ovim GNUE, to... Kakva je situacija? Osam. Osam, dobro je. Šest. Urgentno. Urgentno, dobro je. A vaša reč je? Utegnu. Ute? Utegnu. Ne možemo prihvatiti ovu reč. No. Pogledajmo poene sada, posle druge igre, daj mi slovo. I evo ovako, 20 poena za Veljka u igri daj mi slovo. Vladimir ostaje bez poena, ukupno 26 za Veljka i 11 za Vladimir. Sada je na redu igra Abakus. Veljko, izvolite. Hvala. Ovo je vaš prvi zadatak. Tačno, tako, 64. Hajmo dalje. 145. Ne. Vladimir, imate li vi rezultat? 190. Ne. Odgovor je 165. Otvaramo sledeći zadatak. 17. Jeste, 17. Treći je rešen. Idemo na četvrti. 48. Ne. Vladimire, šta vi kažete? 58. Ne. Tačan odgovor je broj 40. Imamo još jedan zadatak. 20. Broj 20, jeste. E, odlično, Veljko. Dakle, od 5 zadataka rešili ste 3 i osvojili 9 poena, a sada svoje zadatke rešava Vladimir. Vladimir, jel može? Može. Evo i prvog zadatka u igri Abakus za Vladimira.
15. Jeste. Tačno, idemo na drugi. Evo ga drugi. 119. Ne. 246. Ne. 236. Jeste blizu. Vladimir, u ovoj igri idu 3 poena. Pogledajmo sada tabelu. Završena je igra Abakus. I kakvo je sada stanje? Koji je rezultat? Dakle, u igri Abakus Vladimir je osvojio 3 poena, Veljko 9, ukupno 35 poena za Veljko, Veljka, 14 za Vladimira posle treće igre. Na redu je igra štafeta. Počinjemo od reči štafelaj i slova J. Jabuk. A. Abakus. S. Stvar. Stvar. R. Reka. R. Rek. E. Reka, oprostite. A. Apozitiv. V. Visina. A. Akupunktura. A. Azija. A. Australija. A. Austrija. A. Albanija. A. Arktik. K. Kotal. O. Oportunitet. T. Terasa. A. Antarktika. K. Klešta. A. Argentina. A. Azimut. T. Terasa sti. I. Iteracija. A. Ablativ. V. Vatra. A. Android. D. Drvo. O. Obala. A. A. Astigmatiza. M. Astigmatiza M. Metlati. I. Ok. Dobro je, savladali ste ovu igru i svakome ide po 14 poena. Dakle, sada je izjednačeno, ali na tabeli to ipak nije izjednačeno. Zato što imamo i poene koji su osvajali u prethodnim igrama. Dakle, 49 poena za Veljka, 28 za Vladimira. Na redu je četvrta igra, to je Magellan. Mi nju počinjemo od ovog mesta, odnosno Savale, iz Beograda. Savale. I kuda idemo? Na jug. Na jug, može. Idemo onda do susedne Rumunije, u Bukurešt. U kojem veku je sagrađen rumunski Ateneum, glavna koncertna dvorana Bukurešta? U 19. Jeste, 1888. godine. Ostajemo još malo tu. Rumunska filharmonija nosi ime slavnog kompozitora... Ne znam, stvarno. Znate vi možda? Možda Lista. Ne. Georga Enescua. Idemo sada na jug. Još Srbija ima svoju dolinu Jorgovana, a dolina Ruža nalazi se u državi kojoj? Bugarskoj. Tako je, u Bugarskoj. Idemo dalje, ostajemo u Bugarskoj. Svetski rekord u vis već 3 decenije drži bugarska atletičarka? Stevka Kostadinova. Tako je. Tako je. Idemo dalje. Koji srpski svetac ima svoj paraklis u Rilskom manastiru? To nam je lokacija, Rilski manastir. Sveti Jovan Vladimir. Ne. Sveti Sava. Sveti Sava, to je tačno. Idemo na jug dalje. Bela kula, simbol je kojeg grada? Soluna. Soluna, tako je. I još jedno pitanje vam ostaje. To je sedmo i glasi ovako. Koje boje se nalaze na turskoj zastavi? Boje. Crvena i bela. Crvena i bela, jeste. I ovo je tačan odgovor. Za sada Veljko je osvojio 20 poena, Vladimir 4. Sada Vladimir bira stranu sveta. Sever. Sever, dobro. Dakle, idemo na sever. U Beogradu smo. Osnivač velike škole 1809. godine prve više obrazovne ustanove u Srbiji je... Dositej Obradović. Jeste, Dositej Obradović. Drugo pitanje. Ostaćemo još u Beogradu za još jedan korak. Šta se danas nalazi u prvoj zgradi velike škole u Beogradu? Da nije elektrotehnički fakultet.
Ne. Znate vi? Ajde, probat ću Muzej Vuka i Dositeja. Muzej Vuka i Dositeja, tako je. Treće pitanje, ostajemo u Beogradu. Gde su u Beogradu sahranjeni posmrtni ostaci Dositeja Obradovića i Vuka Karadžića? U Sabornoj crkvi. Tako je, u porti Saborne crkve. Idemo sada na sever. Branko Radičević je od 1830. do 1835. godine živeo i išao u školu u jednom gradu. Kojem? Sremski Karlovci. Ne. Zemun. U Zemun. A, gradu sad možda nije grad, ali dobro. Poznate umetničke zbirke Pavla Beljanskog i Rajka Mamuzića nalaze se u kom gradu? U kojem gradu? Novi Sad. Jeste, u Novom Sadu, tako je. Evo ga i šesto pitanje, isto je Novi Sad. Koje godine je Matica Srpska osnovala muzej koji se danas zove Muzej Vojvodine? 1828. 28. Ne. 1826. Ne, tačan odgovor je 1847. godine. Idemo dalje. Još jedno pitanje vam ostaje. Rodno mesto pesnika Laze Kostića je... Kovilj. Kovilj. Tako je. Tačan odgovor. Vladimire, osvojili ste 20 poena u ovoj igri. Veljko je osvojio 28 u igri Magellan. To isto možemo vidjeti sada na bodovnoj listi. 77 poena ukupno za Veljka i 48 poena za Vladimira. Evo nas u igri do vrha. Tražimo zanimanje ovih poznatih žena. To je pitanje za vas, Veljko. Dakle, čime su se bavile ove poznate dame? Ja ću vam reći njihovo ime, a vi meni profesiju. Može? Može. Taylor Swift ili Taylor Swift? Glumica. Ne, pevačica. Idemo na početak. Taylor Swift? Pevačica. Jeste. Susan Le Glen? Teniserka. Tako je. Christine Lagarde? Političarka. Jeste, političarka. Julianne Moore? Glumica. Jeste, glumica. Draga Ljočić? Lekarka. Lekarka, tako je. Malala Yousafzai. Borac za ljudska prava. Bravo. Jeste. Idemo dalje. Nona Gaprindašvili. Šahistkinja. Šahistkinja, tako je. Isteče vreme dok iščitam. Erna Solberg. Borac za ljudska prava. Političarka. Taylor Swift. Pevačica. Jeste. Susan Le Glen. Tenisarka. Tako je. Christine Lagarde. Političarka, znali ste. Taylor Swift. Pevačica. Jeste. Susan Le Glen. Tenisark. Da. Ah, nažalost. Dva boda za sada u ovoj igri za vas. Otvaramo sada drugi deo ove igre koji je namenjen Vladimiru i pitanje ovako glasi. Mi smo pomešali naslove poznatih opera i baleta. Vi nama recite koji naslovi pripadaju baletima, a koji operama. Dobro. Grk Zorba. Balet. Jeste. Aida. Opera. Tako je. Posvećenje proleće. Balet. Bravo. Španski sat. Opera. Opera, tako je. Kopelija. Balet. Balet, da. Prorok i šešir. Opera. Ne, balet. Morat ćemo na početku. Balet. Grk Zorba, da, balet. Aida. Opera. Opera, tako je. Posvećenje proleće. Jeste. Španski sat. Opera. Jeste. Kopelija. Balet. Da. Prorok i šešir. Balet. Balet, da. Koštana. Balet. Ne, opera. Balet. Grk Zorba, da. Aida. Opera. Jeste. Posvećenje proleće. Balet. Tako je. Španski sat. Opera. Da. Balet. Kopelija, balet. Prorok i šešir. Da. Koštana. Balet. Ne, opera. Grk Zorba. Balet. Jeste. Aida. Opera. Tako je. Posvećenje proleće. Balet. Da. Španski sat. Opera. Da. Kopelija. Balet. Da. Trorog i šešir. Balet. Jeste. Koštana. Opera. Opera, da. Čudesni mandarin. Šta biste rekli? Ne znam stvarno. Dobro, sad je svakako vreme isteklo. Balet, to bi bilo tačno. To bi bio tačan odgovor. U svakom slučaju, odgovorili ste na 7 pitanja, imate 14 bodova.
Pogledajmo sada tabelu. Znam da se stanje promenilo. 14 poena u ovoj igri osvojio je Vladimir, 2 poena osvojio je Veljko. Manje je razlika, 79 poena za Veljka, 62 poena za Vladimira. Ostala je još samo jedna igra u ovoj emisiji. Ta igra je Kurir, počinje Veljko. Veljko, pitanje za vas glasi ovako. Imam glavu šećera i nju nosimo na adresu. Milovan Glišić, Ćepenak, poslastičar ili Rio de Janeiro? Rio de Janeiro. Jest. Baš je to dobra adresa. Kraljeve Mamba tražimo na adresi Jamajka, Martinik, Barbados, Kuba. Martinik. Martinik. Ova greška. Kuba. Kuba jeste tačan odgovor. Poruku za Nikolu Teslu tražimo na adresi Magnet Radio New York Struja. Radio. Radio, ne. New York. New York, ne, već Struja. Treba da izaberemo jedan kontinent. Azija, Afrika, Evropa, Amerika. Koji biste izabrali? Amerika. Amerika nije. Evropa. Evropa jeste. Dobro. A avionsko pismo šaljemo na adresu Roland Garros, Charles Lindbergh, Antoine de Saint-Exupéry ili braća Wright. Braća Wright. Ne. Pa da probam Charles Lindbergh. Da. Izabrali smo i lopticu. Idemo da igramo šta? Tenis, golf, polo, badminton. Tenis. Tenis, ne. Golf. Golf, da. Veljko, Rio de Janeiro, Struja, Charles Lindbergh, Kuba, Evropa, golf. Adresa? Ne znam. Atlantski okean. Da, Atlantski okean, to je tačno. Atlantski okean zapljuskuje obale Evrope, Brazila, Južne Amerike, Kube, Severne Amerike, ima golfsku struju, a prvi ga je avionom preleteo Charles Lindbergh. E, dobro, evo sad pitanje za vas i adresa. Pismo za Charlesa Darwina šaljemo na adresu Galapagos, Kornjača, Broad Beagle ili Evolucija? Galapagos. Galapagos nije. Kornjača. Kornjača jeste. Imamo i poruku od Duška Radovića i šaljemo je na adresu Lav, Zec, Vuk, Miš. Zec. Zec, ne. Lav. Lav, ne, već Vuk. Crno pero nas čeka na adresi Labud, Vrana, Kos, Gavran. Labud. Labud, nije. Gavran. Gavran jeste. Pismo od Duška Dugouška dolazi nam sa adrese. Šargarepa, šef, vrag, zec. Zec. Da, zec. Pesmu Ljubive Ršumovića nosimo na adresu Afrika, Kamila, Lisica, Paprika. Lisica. Jeste. I tu je i glasnik od Vožda Karađorđa. On nam donosi sitnu knjigu za Vuka Karadžića, Steriju Popovića, Joakima Vujića ili Dositeja Obradovića. Steriju Popovića. Ne. Dositeja Obradović. Da. Vladimire, Kornjača, Gavran, Lisica, Vuk, Zec, Dositej Obradović. Basne. Tako je, basna. Glavne ličnosti u basni najčešće su životinje, Vuk, Lisica, Zec, Kornjača, Gavran, a Dositej je naš autor basne. I još jednom, za kraj, osvrnimo se na bodovnu listu. Vidimo koliko su poena u ovoj igri osvojili Vladimir i Veljko. 29 poena osvojio je Vladimir, 15 Veljko. Ukupno 94 poena za Veljka, 91 poen za Vladimira. I evo nas na kraju ove emisije, odlična igra. Nemamo knjige, mislim da smo vam sve već dali, ali imamo pohvale za odličnu igru. Veljko, kako vam se čini? Pa, lično ne mogu biti baš zadovoljan sa posljednje dve igre. Katastrofalno sam odigrao, nisam se sjetio Atlantskog okeana i do vrha nisam jednostavno imao sreće i eto šta da kažem.
biće bolje u narednoj emisiji, nadam se. Dobro, rekli ste sa posljednje dve igre niste zadovoljni, ali inače odlično. Inače, dobro je, ali može i bolje u svakom slučaju. Dobro, ako vi tako kažete, onda imamo još dve emisije i želim vam mnogo sreće. Hvala. Vladimire, kakav je vaš utisak? Pa u jednom trenutku je delalo da su stvari izgubljene po mene, već koji ima ogromnu prednost. Ali eto, vratio sam se, borimo se i dalje. I još ćemo malo. Tek nas čeka pravo. To. Nismo ni na pola, možda na sljedećoj emisiji ćemo tek zapravo biti na pola. Dragi gledalci, nastavljamo druženje sutra, 16. juna. Budite vi nama dobro i budite sa nama. Mi ćemo svakako biti tu. Samo će naši takmičari zameniti pozicije. Dakle, čekamo vas Vladimir, Veljko i ja. Vidimo se sutra u 18:30. Svako dobro i doviđenje.